tvoj portfolio sada vredi preko pola miliona evra, mislim, to je stvarno... NFT, to je današnja tema. Sa mnom je Aleksandar Ligurić, najveći NFT kolekcionar na Balkanu i jedan od pionira NFT-a na ovim prostorima, koji je jedan među prvima ušao u celu ovu priču. I danas sam hteo malo da popričamo na temu šta je NFT, kako ući u ovo, kako početi da se trguje sa NFT-evima i tako dalje. Ima puno pitanja koje ljude u ovoj sferi zanima. Evo, ukratko da predstavim Aleksandra, ti i ja se znamo već više od 10 godina i pre, šta ja znam, godine i više dana, ti si mi rekao, ulazim, brate, u NFT. Ja nisam znao ni šta je to tada, mislio sam da si poludeo. Ali evo, long story short, nakon godinu dana, tvoj portfolio sada vredi preko pola miliona evra, mislim, to je stvarno nevjerovatno uopšte da se zamisli da je sličice koje držiš tamo na nekim serverima, sajtima i kako već pričamo o tome, naravno, generalno to su sličice, jel tako, kripto sličice koje vrede sve više i više i više vremenom. Ti si, znači, našao način, neki metod kako da na vreme vidiš te neke mlade projekte koji su u porastu, da ih na vreme kupiš i da ih onda ili preprodaš ili držiš dok ne poraste cena i tako dalje. Pa da, našao sam način, mislim. Učio sam, bukvalno, proveo sam neki pola godine, ne spavajući, no life, bukvalno. Nisam se ni družio, prestao sam da idem u teretanu, sve sam to sveo na neki minimum i posle pola godine sam evo naučio nešto, ne samo sam naučio, nego sam čak razvio neke svoje metode i tako dalje. Da, evo znam, mislim, skoro cijele prošle godine, kad god ste se čuli, ti si bio na tim Discord serverima, tu nešto pričaš, istražuješ, mislim, nije bilo jasno dok nisam video zapravo rezultate. E sad, šta je jedna od tema zapravo zbog koje smo došli ovde? Ti si sad pre mesec dana otvorio grupu, masterclass i Discord za ljude koji hoće se bave NFT-em, gde radiš edukacije, prosto ljude učiš kako se ovo radi. Po prvi put u životu, znaš, da je bilo ono reči ranije, kao ajde snimi kurs za dropshipping ili šta god da sam radio onako, radio sam to dosta uspešno, znaš, ne samo to i fashion ranije i fotografiju. Ovo je nešto da sam prvi put ja sam usudio da napravim kurs ili masterclass ili bilo kakvu edukaciju o tome, zato što sam po prvi put u životu 100% siguran da nešto radi, razumeš, nešto što radi za mene, radit će i za drugim. Da. Inače, evo, za one koji ne znaju, Sal i ja snijem ovaj kurs poslednjih mesec dana i to je jedna potpuno nova forma kurseva, zapravo on i ja sedimo na kursu i on mene podučava sve o ovome, dakle, ja totalno sam pao s Marsa. Jesi. 300 evrići. Ja sam rešio ovoliko da uložim u svoj prvi NFT. Šta sad radi? Tu izaberemo... ETH. ETH. 300 eura. 300 eura. Scrollujemo do dole i idemo na confirm. Čestitam, kupio si svoj prvi NFT. Znači, upravo sam kupio JPEG za 300 dolara. Tako je. Dao si nešto što si mogao, dao si 300 dolara za nešto što si mogao da sejvuješ sad. Za te pare sam mogao u paraliji nedelju dana jednu lubenicu na plaži.
Tako je. Čuj, nedelju dana, mogu si u paraliji, 120 eura autobusom, 7 dana, brate. Sve, i giro se da jedem i sve. Sve, bro, znači. Ja sam kupio jepog za te pare. Ti si kupio sličicu za te pare. Da. Kakav zajeb. Pao s Marsa. Jesi naučio nešto, brate, za ovih nešto? Ne, do sada sam naučio, naravno. Ali, znači, krenuli smo bukvalno ja kao tabula raza. Seo sam, pao s Marsa i on mene uči od prvog trenutka bukvalno kako da otvorim tamo kripto volete i ostalo, neke osnove, do nekih naprednijih strategija i tako dalje. I moram da priznam da kad smo počinjali, ja sam mislio, dobro, tu će biti sigurno, eto tako, par sati materijala, par sati je bio samo uvod. Ne, kako, uvod je bio 5 sati. Recimo da je... 10 sati uvoda samo, da. Pa, za 10 sati materijala smo, ja mislim, na masterklasu prošli ono neki basics, da, foundation, da, da. Najosnovnije stvari. Da, zato što ovde, hajde sad da ne znamo priču, ali očigledno ljudi koji se bave ovim stvarima, mislim, to je ceo jedan univerzum i logika, strategija pre svega neka zapravo, kao neka real-time igrica, ono. Pa, znaš, kao, možda budi, možda doživiš to kao igricu, možeš da doživiš kao izazov, meni je to lično bio izazov. Da. Znaš, najviše, jer bilo koji posao da sam kretao, znači, kretao sam bukvalno iz izazova, znaš, i ovo mi je bio izazov, kao da li ja to mogu, znaš, vidim da se tamo vrte neki milioni, znaš, kao, neko kupuje sličicu, prodaje za, ne znam, nija 300.000, pola miliona, par miliona, kao, what the fuck, znaš, ono. Da, bio sam u tom fazonu i kao, daj da vidim da li ja to mogu, ono. I, evo, mogu, nije problem. Da. Ne, ali stvarno vidim tebe ovo baš jako te zanima i nekako, mislim da je idealno za tebe, jer evo, znamo se dugo, ti si bio u sličnim industrijama, znači, kad si radio fashion, ti si radio sa umetnicima koji danas su NFT artisti, da, koje lično poznaješ, neki od ovih najpoznatijih NFT umetnika, ti si s njima bio ono, na dobar dan, pre još 10 godina i više. Više, da. Tipa onaj Takoši, kako se zove? Takashi Murakami. Takashi Murakami, da. I tako dalje. Baš izbacio kolekciju nedavno. Prva kolekcija koju radio je bila je Clone X sa u vlasništvu Nike kompanije, a sad izbacio i svoje neke, one cvetove. Da, da. I tako. I to si holdovao, vidim. Holdujem i dalje, da. Da. Dobro, evo sad smo već počeli s nekim terminima, pa hajde da idemo redom onda, pa će ljudi da skontaju. Dakle, ideja ovog intervjua je da vi prosto vidite ukratko kako se ove stvari rade, da vidite da li vas to interesuje. Kažem, evo, ja sam skoro to naučio od njega i vidim da je stvarno zanimljivo je prosto. Imaš tu šansu da svašta uradiš, ako naučiš prosto. Ajmo od početka, znači, okej, NFT-evi su, dakle, šta, neke kripto sličice, šta je to uopšte? Pa da, to je ono kao najčešće pitanje, znači, ljudi ne znaju šta je NFT. Da. Pa NFT, ajde onako ono suvoparno školski, non-fungible token. Da. E sad, kad to nekom kažeš, opet mu ništa nisi objasnio. Znači, non-fungible token, kad prevedeš na srpski, to je nezamenljivi token. Evo, i dalje nema pojma o čemu se radi. Šta to tačno znači? Mislim, ja sad znam, ali spravim da ne znam, jer zato što ono, stvarno, kad sam čuo prvi put, kao, da. Kao non-fungible. Pa čak i Amerikanci, znači, sa kojima sam ja u kontaktu već, ono, godinama izbog posla, da. I to, retko se uopšte čuje reč fungible. Znači, to je reč koja se ne koristi. Da, fungible. Da, znači, da. Ja nisam čuo za fungible reč u životu pre toga. Tako je, fungible znači zamenjiv ili promenjiv. Da. Recimo, kao što je, na primjer, bilo koja fiat valuta, mi u NFT-u kažemo fiat valuta za sve konvencionalne valute, to euro, dolar, dinar, šta god hoćeš. Jasno. One je zamenjive, jel tako, ti možeš da, ja tebi dam 100 dinara i ti meni daš drugu novčanicu od 100 dinara, mi smo na istom, jel tako? Tako je. Eto, u NFT-u toga nema. Ajde zamislimo svaku tu sličicu kao jednu digitalnu Monalizu, na primjer. Evo da damo ovaj. Jasno. I sad šta? Znači, Monaliza ima na svetu. Ja malo uđem u neki kafić pa vidim analizu, ono, kako visi. Replika, da. A da, znaš, ono, i to super replika, možda čak i handmade, ručno rađena. Ali samo jedna u Louvru, ili tako? Samo jedna u Louvru, da. I za samo tu jednu postoji, ono, sertifikat o autentičnosti. I da. Čak i o vlasništvu, evo, eventualno.
E, to je znači NFT. NFT nije ono bilo koja sličica sa interneta, nego NFT je sličica koja ima baš to. Ima, znači, dokaz o autentičnosti, dokaz o vlasništvu, tačnije, znači ono o poreklu i vlasništvu, koja nije zapisana kao, recimo, slučaj Monalize na nekom parčetu papira. Jasno. I stoji u nekoj arhivi. Već je zapisano u jednom kodu koji se zove blockchain. A blockchain je, znači, platforma na kojoj se dešava cela kripto igra. Iza cele kripto priče je u stvari blockchain. To je lanac blokova i na svaki blok se upisuje po neke informacije. I prednost toga je što je on jako transparentan prvo, a drugo, bukvalno je neuništiv, znači, ovaj, i ne može da se menja. Znači, mi ne možemo da idemo unazad sa blockchain. Jasno. Možemo samo da idemo napred i da upisujemo nove blokove, je li tako, informacije. E sad, u tim nekim blokovima informacija postoji tamo i moje ime, evo već sad i tvoje, ovaj, kao dokaz o vlasništvu te jedne sličice. I to je ono što toj sličici daje vrednost, između ostalog. Da, e sad, mislim, ta ideja kolekcionarstva, to kao koncept postoji i pre NFT-a. Ja znam da su ljudi skupljali marke, naprimer, pa imaš tad neke tamo marke koje su jako retke. Pa čekaj, ajde, bili smo klinici pa smo skupljali, evo, ono, životinsko carstvo. Sličice, jeste. E, da, sećam se, ja sam skupljao neke Čunga Lunga žvaki pa sličice. Čunga Lunga. Da, i sećam se da, bilo da skupiš, ne znam, 100 sličica kao u album neki, ali ove, broj 5 i 15, to je bilo, znači, znači sam bukvalno svakom klincu u kraju su ostale, sve su skupili samo 5 i 15, da. Niko nikada je dobio. Jedan me dobio neki debeli bole koji je živio u drugom kraju grada, sećam se ono, bile priče, dobio je kao jedini u gradu 5 i 15. A to niko to ne vidio, ono, niko to ne vidio, ali da li pričalo se, da. Ostalo kao urbani mit, ono, znaš. Da, ali u suštini, znači, kod svih tih, da li su sličice, kolekcije, fore da taj koji je organizator svega toga koji pušta, on odluči da će nešto da bude ređe, nešto češće da će da se izvlači u tim kesicama, jel? Tako je, sad da. Pričaš već o NFT kolekcijama. Da, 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 dobro, ajde sad onda da krenemo od osnova, znači, prvo u stvari su u NFT svetu bile, da kažem, pojedinačna umetnička dela, Monaliza, uslovno rečeno. Tako je. Pa su se onda tek pojavile kolekcije i sad je ceo hajp oko tih kolekcija zapravo. Ajde, evo, da prvo objasnim ljudima tu osnovnu razliku, znači, može da bude pojedinačno umetničko delo, tako. I možda bude da neki umetnik napravi kolekciju. Seriju, kao recimo kad bi Da Vinci nekad da je napravio seriju od, ne znam, 1000 ili 10.000 slika koje se imaju neke sličnosti i povezanosti međusobno, koje imaju neki koncept i priču, evo recimo to bi bilo kolekcija. A Monalizo je pojedinačan ajde. Da, evo ja recimo znam, izvini što prekidem, mislim to smo učili iz likovnog u školi, znači da su oni da u slikarstvu postoje, između ostalog, ta tehnika grafike, kada umetnik uzme pa štampa kao... Litografija je. Da. Andy Warhol je to, recimo, da. Ono sovio sa pop artom i šta ja znam. Naprave kao neku, ono, osnovu, to printaju, ne znam, u 100 primeraka, e, ali onda samo 10 od tih 100 uzme još nešto docrtaju u boje, to vredi više. Pa ne, kao... konkretno je Warhol sa onom čuvenom svojom supom, onom, Kendall. Da, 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 i to. On je, da, on je to, znači, numerisao, on, to je klasično sito štampa koji on štampao, e sad, neki su bile ređe, tako je radio Rarity, taj takozvani, tako što je uzao i koristio neke druge boje. Znači, onda su neke, ista ta grafika, isti taj print, je svaki je numerisan. Jedan kroz, ne znam, 1000, pa 2 kroz 1000 i tako dalje. Da, da, da. Plus njegov potpis. Vrlo sličan koncept NFT-u. Samo što je ovo physical art, fizički art, fizička umetnost, a ovo je digitalna umetnost. I to je jedan razlik. I sad te neke ređe su onda i skuplje, jel tako? Da. E, tako je i sa NFT kolekcijama. Prvo su digitalni umetnici počeli da rade, znači to je pojedinačna neka dela da kače na blockchain. Jasno. I da prodaju. Da, ja sam jedan od njih, ja sam pre one najčuvenije, one svi znamo za one majmune, one Bored Ape, Yacht Club, ja sam pre njih napravio kolekciju. Ja sam, čini mi se, u februaru ili martu izbacio, oni su izbacili kolekciju u aprilu. 2021. Da, evo sad, to recimo nije loše da kažem odmah, znači, pojedinačni NFT-evi,
oni se mogu naći na platformi koja se zove, kako bi se zove? Pa, najčešće Foundation. Foundation, da. A kolekcija na OpenSea platformi. Tako je, OpenSea za Ethereum, OpenSea je najpopularnija platforma za trgovinu NFT-ovima i za kolekcije. Da. Evo, recimo, ovaj majmun koji stoji iza tebe, ovo je... Inače, ovo nije nikakva scenografija koja je kao neka fake, ovo je stvarno realno, evo ljudi da vide zapravo. Da, to je majmun. Ovo je radio jedan umetnik naš... Mikila Kobrije. Da, stavit ćemo u opis link do njega. E, mislim, ovo pravi profil majmuna ovako, to je taj profil. Tako da, gleda na stranu. Tako, da, gleda na stranu. Liči na mene, brate. Da. Ovo je, znači, sličica koju ti holduješ, koja je na svom piku vredila koliko? 120.000 pre sad bear marketa. Tako, tako. Više 130.000. Tako je, 140. Je. 140, vratit će se sigurno. Znači, ovaj... Ne da će se vratiti, otići će više, da duplo, da. Ovo je već postao iconic item, ono. Pa jeste, da, kako ne, mislim, ne konkretno ovaj item, nego... Misliš na kolekcija, da. Kolekcija, da, ovo je najpoznatija kolekcija na svetu. Da, znači, ovo je replika tvoje sličice zapravo. Tako i sličica ovog majmuna vredi koliko jedan Lamborghini ili koliko jedan stan u Beogradu, na primjer. Znaš kako, meni je to do pre možda, evo koliko sam godinu dana u ovom space-u, čak do pre pola godine, kad sam ja već pravio neke profite i onako zbiljnije profite, zvučalo nenormalno potpuno. Da. Da neka sličica košta kao stan ili auto. Čekaj da vratimo ovo scenografije. Vratimo i one, ne znam. Samo da bude pravi profil. E, tako. Može. To je pravi majmunski Bored Ape profil, znači... Tako. To je jedna od karakteristika je da ga stavljaju tačno pod uglom od 45 stepeni ili kako već. Pa da, uglavnom su te kolekcije tako ima i koje se rade frontalno, ali su retki. Ovo, uglavnom se radi taj neki poluprofil, da. Sad izgleda kao da je umro, brate, i gleda gore. Malo ćemo da ga spustimo. Majmun propao, da. Evo ovako. Tako. Eto, može, vidi se majmun. Sad je dobro. Uglavnom, eto, znači, ovaj Mutant Tape, to je od iste ekipe koja je napravila i Bored Ape, koja je sad, znači, najpoznatija kolekcija na svetu. Ne samo najpoznatija kolekcija, oni se zovu Yuga Labs, to je njihova firma, se tako zove, i oni su kupili prvu kolekciju, bukvalno prvu kolekciju na svetu, to je CryptoPunks, svi ste viđali one pixel art, one kao neke face sa nekim naočarima, onim frizurama ludim i to. Oni su kupili, znači, bukvalno tu kolekciju i sva prava na nju. Merdžovali su te dve kompanije i sad su napravili najveći takozvani NFT ekosistem i najveću kompaniju na svetu. Ušli su i u Metaverse, možemo o tome nešto malo kasnije, sa nekom novom kolekcijom i jednostavno su bukvalno bez premca i bez konkurencije, što se mene tiče, trenutno na tržištu. Da, znači, ovaj majmun, kada se pojavio, ne znam, on je koštao tako nešto... Bored Ape je koštao 0,08 Ethereuma. Da, to je tada bilo tipa 150 evra ili tako, ono. Da, 150 dolara, recimo. Dolara, da. A jedan Bored Ape je danas koliko? Pa, danas je, šta ja znam, tu negde oko 300, 400 hiljada, 500 do miliona, milion i po, zavisi kako hoće. Da, sad to zavisi od te retkosti, jel tako, to sad... Pa, zavisi od rarity, ali konkretno, znači, od retkosti, da, od rarity, ali u ovom slučaju zavisi od toga, evo, recimo, bilo je nedavno, ti više ne možeš da kupiš Bored Ape, u stvari, tek tako, da odeš na OpenSea, oni su toliko, možeš, ali onako, ne možeš da biraš.
Ako hoćeš da biraš, treba ti fikser. Fikser, da. Fikser je Moon. Ovaj, lik se zove Moon i on fiksuje za sve ove, to se kaže fiksuje, fikser, ono. On ide i pregovore. Sad ja, ne znam, imam majmuna, ono, zlatog majmuna. Evo, bio je neki rumor da je Elon Musk kupio ovaj, zlatnog majmuna pre 2 mjeseca ili tako nešto. Što mi, ja mislim i da jeste. Da. Ispostavit će se o vremenom. Ti zlatni su jako retki i ovaj, bukvalno si morao da pošalješ fiksera. Znači, ovaj, taj što ima zlatnog majmuna, njega ne interesuje da si ti Elon Musk ili si kosi, razumeš. Neće ti prodati, to je to. I onda ide fikser pa pregovara, nudi mu veću cenu i tako dalje. Da, evo sad čujem, pojavila se vest da će Instagram da uvede da na profilu ti odmah bude ulinkovano koje sve NFT-eve ti posjeduješ, kao da ljudi mogu odmah da otvori, da vide prosto... Portfolio, da. Portfolio, Twitter isto to uvodi. Da li onda dolazimo od toga da je ovo deo i neke kulture prosto, kako da kažem, statusnog simbola? Znači, da prosto ja ako stavim na moj profil na Instagramu da posjedujem, ne znam, ovih 20 stvari, to je kao da neko uđe kod mene u kuću i vidi ovde Van Gogovu sliku na zidu, na primjer. Pa to je bukvalno tako kako si rekao, znaš, ovi, da. Svi ovi reperi poznati, šta ja znam, ovi... Evo, Snoop je, recimo, jedan od najvećih kolekcionara na svetu, Snoop Dogg, ovaj... Svi su oni prestali da nose one Rolexe i ne znam, ne samo Rolexe... Ovaj, da, to je lame postalo, pa ja? To je postalo lame, znaš, ono, kao... Svako sa, kao nekom kintom možda kupi Rolexa, znaš, ali meni Rolex nije cool. Razumeš, da, jednostavno nije mi cool, izgleda mi lepo. Ove, ili ne znam, ove, još one skuplje varijante, ove, sad reklamiram Borsatove, ove, Pateka ili što god, razumeš, mislim. Da. Ove, nego kupe onaj smartwatch i okreće sliku majmuna kao background i onda, ono, to im je flex, bukvalno, znaš. Ovo je sad neki cool flex, da. Pa, to je sad cool, da. Još uvek je cool, znaš, dok ne krene onako masovno, a veruj mi, sa NFT-om, ono, bukvalno jako mali broj ljudi još uvek zna za to. Koliko god se to činilo, ne znam, ja vidim da ono Mondo portal piše ovaj, o NFT-u, jedan dan je propao, pa drugi dan se pojavi neki milioner i tako. Da, sad te priče, to je sad posebna priča. Kurir, mislim, sve te, znači, svi ti portali pišu o NFT-ovima, u suštini pišu gluposti, ovaj, i ono, ali dobro je, mislim, meni je super, drago mi je da je to negde krenulo, ovaj, da više nije totalni underground, nego da kreće ka mainstreamu. Imamo jako bullish vesti, ono, iz celog sveta, tipa, evo, mislim, Facebook je promenio ime u Meta, mislim, gde ćeš više od toga, znaš, ono. Da, da, da. Shopify, najveća e-commerce platforma na svetu, evo, koju ja koristim za svoj e-commerce, ovaj, uvodi prodaju NFT-ova, polako integriše to u svoju ponudu i tako, mislim, ono, dešavaju se neke lude vesti. NFT je bukvalno, ono, zaposlilo ceo svet. Jasno. E sad, ajde vidimo malo, znači, da bi neko ušao, prosto počeo sa ovim stvarima, potrebno je šta, da ja uzem neke realne fizičke pare i da ih pretvorim u kriptovalutu, konkretno Ethereum, je li tako? Tako je. Da, tako je, da. To se radi na kriptomenjačnicama i uvek treba... Na Binance-u, je li tako? Pa ja koristim Binance, da, ali ima ti domaće menjačnice koje su super. Evo, mogu da kažem ECD menjačnica. Naravno, da. Mislim, nije reklama nikakva, ali ostavit ću... Pa dobro, svi znaju već za ECD, ja mislim, pa, da. Kod nas postavit će... Ostavit ću dole link, evo, ako hoćeš ispod naravno, stavit ćemo intervju, ovaj, pa nek ljudi uzmu, dobit će čak neki bonus, su mi rekli, nešto, 500 dinara, ne. Super. Stvarno nije reklama, ovaj, nego da. Ono, ako neko hoće, može da koristi domaću, može Binance, imate Kraken, Coinbase, šta god, mislim, ono. Da. Sve to radi. Inače, ajde sad možda je trenutak da kažemo, sve ovo što pričamo sada, to smo Aleksandar i ja snimili na kursu zapravo, znači to, kupovina prvih kriptovaluta, kupovina prvog NFT-a, pa onda te osnovne strategije, pa srednje strategije, pa napredne strategije, pa ima tu stvarno... Pa imamo 1% strategije. Da, pa 1% strategije i tako dalje. Uglavnom, na kursu ima jedno, pa do sada ima sigurno jedno 20 sati materijala koje smo snimili, a iskreno da budem, bit će sigurno još toliko. Ja mislim da ćemo na kraju izaći sa 40 sati materijala na kursu. Ja ne znam, evo mi kad smo krenuli u ovu priču sa kursom, to je meni bilo fascinantno. Ovaj, googlili smo šta nam je to konkurencija i sve, znaš, i... Nema konkurencije, bukvalno. Pa, mislim, to što ima, to je meni stvarno smešno, znači, dođe neko i naplati ti $250 za šta?
kao da kako instaliraš MetaMask i ne znam nije, ono što smo ispričali u Basicsu, 10 sati, oni su to sabili u sat i po i kao to da. Je to. Da, ba mislim, kao i za sve stvari, najlakše je neko ti objasniti te tehničke stvari, gde da klikneš, šta da kupiš, tako dalje, ali šta da radiš i šta strateški da radiš, to je ono što ne možeš naći tako lako. Pa ne može, znaš, čak i na, da. I na YouTube, ovi YouTuberi što pričaju ti daju samo malo, da, da bi kupio njihov, recimo, neki NFT, da bi pristupio Discord grupi, jer tako, pošto da bi pristupio Discord grupi, tu ti je, sve stvari na, u NFT-u se inače dešavaju na Twitteru i Discordu. Ništa Instagram, ništa ostalo. Jasno, to je sad interesantna stvar. Inače, samo da kažem, ti imaš sad, znači, u okviru ovih edukacija i privatnu Discord grupu gde su svi članovi i uvek mogu da pitaju za mišljenje da li da kupe ovo ili ono, da li ovaj projekat sada dobro da se proda i tako da. Tako je, super je community unutra, znači to je zatvorena Discord grupa, ulazi se samo na poziv i samo moderatori mogu da šalju pozive. Da. Znači, ko kupi kurs dobija E da, e sad, šta je tu interesantno? Znači, ceo ovaj NFT svet, to je za mene bilo stvarno otkrovenje, funkcioniše uglavnom na Discordu i na Twitteru. Tako je. I to je kraj. Tu se završava priča. Da, ništa Instagram, ništa te gluposti. Instagram nula, znači moraš da imaš milion follower na Instagramu za NFT, ti kao da ne postojiš. Pa nema te na mapi, znaš. Da. Ja sam radio sa tim nekim koje kakvim influencerima, ono, razumeš, i nekim ono, ribama koji imaju po 5 miliona followera, ma ništa, to ti apsolutno ništa ne znači, znaš, ono, NFT community se gade tih stvari, razumeš, to je ono Web 2 i Web 3, da. NFT je Web 3, razumeš, i to ti je ono, definitivno, dijametralno suprotno, razumeš, totalno, znači sve što važi u ovom Web 2 svetu, ono, ne znam nijako je kakvi ti trendovi, trendsetteri i gluposti, NFT je ono, Web 3 je kontrakulturan totalno, razumeš, znači, da. Znači sve što važi u Web 2 ne važi u Web 3. Da, znači, Discord za neupućene je aplikacija koja, pa, podsjeća ko je koristio Slack ili možda ljudi koji su na početku interneta još koristili internet, sećaju se Mirce, na primjer, dosta je slično i Mircu. Ima te servere, kanale i tako dalje. Botove. Botove, sve je tekstualno, znači dosta toga je tako malo izgleda kao za neke programere, u stvari nije, ima tu... Ne, jako je, ono, Discord je user friendly. Da, da, znači, jako je bitno da reći da bilo ko dođe u Discord da se onako lako snalazi. Sve je podeljeno na neke topike, tačnije na neke teme. I kao imate kanale sa strane, onda ovdje imate chat ili obaveštenje, šta god. I ti klikneš sa tamo, ne znam, ovdje su najnovije vesti, pa ne znam, ovdje je generalni chat, pa ovdje je chat o pojedinom projektu i tako dalje i tako. Ovdje je NFT kalendar, kao šta izlazi. I ne samo to, znači, on je baš zgodan za kripto i NFT, pogotovo za NFT. Kažu da je kripto na Telegramu, a NFT na Discordu. Aha, aha, aha. To je kao pravilo, da. Da. Tako da je zgodan, imate botove koji su, koji organizuju giveaways, koji prate koliko si aktivan u Discordu i tako dalje. Ajde da imamo te neke osnovne stvari, dakle, postoje pojedinačni NFT-ovi, postoje kolekcije, u okviru jedne kolekcije možda bude lupan 5.000 ili 10.000 tih itema, sličica, i ako su to recimo ovi majmuni, oni se razlikuju po tim svojim osobinama, odnosno trejtovima, i što je neki trejt ređi, to je taj majmun vredniji ili važda neku drugu kolekciju, znači prosto... Ajde da kažemo šta je trejt. Pa znači, evo sad ono što ja naučio od tebe, zapravo, ne znam, možda neki majmun, na primjer, ima kravatu, i ako ima 10.000 majmuna, i ako ima samo 5 majmuna koji imaju kravatu, tih 5 vrede jako puno, jer su retki prosto, a majmun koji nosi belu majicu, ovako kao ti i ja, ako 1000 majmuna ima belu majicu, onda to ne vredi baš toliko i tako da, je li tako? Pa, bukvalno je tako, znaš, ili može da se iskombinuje dva retka trejta, na primjer, naočare i, ne znam, kravata, da. Sad naočara ima svega 3 od 10.000, kravata ima, evo, 5 od 10.000, i sad zamisli majmuna koji iskombinuje naočar i ovo. Da, to je jako, najvredniji, da. To je najvredniji, da. I to je to. Imaš i one legendari u nekim kolekcijama, to je takozvani 1x1 art, to se zove ili najčešće legendari ili 1x1.
gde svaki trade unik, znači unikatan je, poseban je i ne nalazi se, ne možete ga više nigde naći ni na jednom, a ovaj drugom, znači ne možete ga naći na nekom drugom NFT-u. Da, ovaj, jasno. Samo tu i oni su najvredniji ubedljivo, da. Dobro, znači, to je što se tiče tih trade-ova, osobina i tako dalje. E sad, hajde kažemo nešto ljudima prosto o tim fazama projekta, znači, kada se neki novi projekat, nova kolekcija lansira, on se ne pojavljaju odmah u smislu da se sve te sličice izlistaju, da se vide odmah, nego postoji neki moment te neke anticipacije prosto kada treba da se pojavi te kolekcije i tu se dešavaju razne stvari i tu je prilika da se uradi nešto još pre nego što se kolekcija pojavi, je li tako? Pa da, znaš kako, mi kažemo kad se kolekcija kreira, tačnije kad se kolekcija mintuje, mi to kažemo mint kolekcija. Šta znači mint? Mint je onaj inicijalna kupovina NFT-a, kad mi ovaj, upisujemo taj NFT, u stvari, sa svojim platimo da ga upišemo na taj blockchain koji smo objasnili šta je, i zajedno sa tim NFT-om, sa podacima o NFT-u, se upisuje i naše vlasništvo. I, ovaj, i to je samo kreiranje NFT-a. Pa sad, sam NFT projekat ima više faza, ima takozvani pre-mint, to je premintovanje, prekreiranje, pa imamo mint koji se odigrava na sajtu kreatora, foundera. E, onda to ide na secondary market, koji je on, OpenSea, recimo, tipičan secondary market. Jasno. I onda imamo tu neku ovaj, during reveal fazu, znači tokom reveala. Šta to znači? To znači da u jednom momentu svi NFT-evi izgledaju isto. I to... A mogu ja da kažem kako ja to vidim? Recimo, ono kad sam bili mali pa kupuješ te sličice u onim kesicama. To je baš to. Da, i sad zamisli da dobiješ recimo tri kesice, ali ti kažu, e, ti možeš da pocrpaš ove kese, izvučiš sličicu tek u petak, a danas je ponedeljak. Tako je. I ti dobiješ tri te kesice i kažu ti možeš da otvoriš to u petak u 12. Ali ne samo ti, nego svi. Nego svi, da, svi koji su dobili, dobit će kao sličice u kesici i mogu da otvore i da vide šta su dobili u petak u 12, ili tako? Tako je, i sad tu treba znanje, znači da li je pametno da prodamo, znači, ovaj, dok su sličice još u kesici, ili nakon što ih otpakujemo i tako dalje. Jer su one, kažemo, razvrstane po retkosti, po relitiju, i ovaj, mi ne znamo šta ćemo dobiti, razumeš. Ali zato postoje ovaj, tehnike, ne jedna, nego ih postoji, i postoji ono, 30 alata. I tu je sad ta strategija, između ostalog, recimo što sam kod tebe video, da u tom momentu kada ceo svet pocepa svoje kese i vidi šta su dobili, da se tada najbolje, ovaj, najviše može se zaradi, zato što tad svi saznaju da li su dobili nešto retko ili nisu, a neki ne saznaju, sad, to je sve posebna priča, da ne ulazimo u detalje, ali... Da, mi recimo saznamo, evo, na primjer... Saznamo pre njih. Da, ti si sad otvorio tu ovaj, kesicu, ja saznam pre tebe šta ima u njoj. A ja sam stavio da se ona prodaje. Recimo, stavio sam da se prodaje, da, ali si dobio nešto retko, ja, i sad postoje da. Alati koji to, mi kažemo, snajpuju. Koji to, znači, jednostavno naciljaju na to. I, ovaj, i onda ti kupiš neku vrednost, sličicu po nekoj manjoj ceni. To je recimo neki ono, ajde, između ostalog, najprimitivniji način da se objasni. Jedna od strategija, da. Jedna od strategija, da. Da. Druga strategija koja je takođe za početnike koji možda nemaju dovoljno budžeta za start za ovo, jedna od, znači, dobrih strategija kada ulazimo s malim budžetima, to je da jurimo takozvane white liste, je li tako? Tako je. Ajde, ukratko da kažem ljudima šta to znači. Pa, evo, već smo rekli da se cela, ajde da kažem, cela NFT game, cela NFT igra dešava na Twitteru i Discordu. Dobro. Ovi, svaki projekat pre nego što se kreira, što se mintuje, ali tako, ovi, pre nego što nastane, ovi, to je takozvana pre-mint faza, oni se reklamiraju, je li tako, kao i svi drugi proizvodi i tako dalje. I to nam daju šansu da ako smo dovoljno aktivni u tom Discord serveru ili nam daju neke zadatke, da primjer, recimo neki fan art ovaj, i tako dalje, i tako dalje, neću sada dužim. Oni daju takozvane rolove, uloge, znači na Discord serverima. E sada uloga možda bude OG rol, na primjer. OG rol je jedna super uloga, što znači da si ti OG, kao tu, ti si original, ti si... Original gangster, da. Tako je, ti si original gangster u toj kolekciji i imaš ili si eventualno whitelistovan. Whitelist je u stvari garancija da ako želiš
možeš da mintuješ taj projekat. Znači, ako želiš... Jasno. Da kupiš po nekoj najniže mogućoj cijeni, praktično. Po nabavnoj ceni. Po nabavnoj, da. Po proizvodnoj ceni. Da, baš tako. Da. Još preciznije, znači, po ono, proizvodnoj ceni. Da. I, tako da su te white liste jako korisne. Mi smo pokrili koliko beše lekcija sa white listama, dosta. Dosta ima. Samo white listama jedno 3 sata materijala i bit će još, vjerovatno. Bit će još, da. Tako da, eto, to je jedna jako bitna faza NFT projekta i generalno NFT igre. Da, znači ukratko, eto, te white liste su nešto kao prosto niz stvari koje treba da uradimo da bismo dospeli na tu neku, da kažemo, VIP listu sa koje možemo da kupimo inicijalno tu kolekciju po nekoj najniže moguće cijene. I to nam je zagarantovano. Da, i to nam je zagarantovano. Što naravno ne znači da može da se napravi nešto i nakon toga, i nakon što se rasproda kolekcija. Zapravo ti si mnoge stvari i mnoge te flipove koje si uradio, si tako uradio. Kad kažemo flipove, to nije lošno da kažemo odmah, znači šta je flip, šta je flipping. Flipping je generalno kad nešto kupiš i prodaš, preprodaš. Kupujem, prodajem, to je to. Kupujem, prodajem, to je flipping. A holding, znači ajde da kažemo, ima dva termina, flipovanje i holdovanje. Holdovanje je kad nešto kupim da, dobro, mislim, sve može se prodati jednog dana, naravno, ali generalno kad nešto holdo, znači kupujem tu sličicu sa namerom da je dugo držim, dok stvarno ne poraste cena, ono baš, je li tako? Tako, e sad, a flipovanje je ono kupim i prodam, je li tako? U roku od možda nekoliko dana. E sad, i to holdovanje može da bude short, mid ili long term. Da. Ili, jednostavno, znači kako to kažem na srpskom, jebi ga, neka bude, ono short, mid, a može, long term. Da, da. I, a flip isto tako, ima više vrsta flipova. Da. Ima ono pre-reveal, during the reveal, on-reveal, post-reveal, during the mint i tako dalje i tako dalje. Znači, i svaka ta faza, znači svaka ta, mislim, mi pratimo u stvari faze NFT-a, NFT projekta, i svaka ta faza ima svoj pros i cons, zašto tad prodati ili ne prodati, razumiješ, tako da ono, filozofija je to, baš je nauka. Da. Evo 40 sati materijala, mislim, znaš, nije najgore. Da. Dobro, znači, eto, uglavnom, znači, postoje te faze projekata i u svakoj od tih faze postoje posebne strategije, sad tu, kad kupiti, kad prodati, kako istraživati kolekciju. Posebna tema, naravno, koju ste posvetili puno pažnje, to je istraživanje samog projekta. Obzirom da si rekao na početku... Dior. Da, to nije Christian Dior, inače... Ovo je Dior sa Y, znači Dior... To je Dior sa AliExpressom. Da, do your own research. Tako je. To znači, budi sam svoj istraživač, odnosno, ajde kažemo, ovde važno neko pravilo da ne treba nikom do kraja 100% verovati ko napiše, e, ljudi, kupite ovo, nego treba istražiti sa više izvora, sa više strana i možda videti i naći neke stvari koje nisu baš na prvi pogled vidljive široj javnosti, kako bismo skontrali da li će to što danas kupujemo za x sutra vrediti 10x ili 20x ili ne. I to je jedna zapravo od ključnih stvari u ovom poslu, je li tako? Tako je. Pa znači, do your own research. Šta to znači? NFT tržište, kao i kripto tržište, je jako volatilno. S tim da je NFT još volatilnije. Nestabilno je i podložno je raznoraznim foodovima i tako dalje. Ćemo kažemo što je food, ajde. Food. Evo, to sam naučio. F-U-D, znači fear. Uncertainty, doubt. Znači, uglavnom, strah, nesigurnost, sumnja. Da, mi to kažemo food. Ili F-U-D. Da. Znači, gleda se prosto oko nekog projekta koliko ima tog fooda, odnosno koliko su ljudi možda skeptični prema projektu, ili, obratno, koliko su zagrejani, 100% sigurno je to prava stvar i tako dalje. Tako je, sad, tržište je, ako kažem, volatilo, nestabilno i tako dalje, bukvalno bilo kakva nekada je smešnija vest, može da poremeti ceo projekat ili celo tržište, i meni se to sviđa. Znači, to je jedan haos, ali kreativni haos. Ali na kraju dana, u stvari, sve se svodi samo na novac, što se mene tiče. Da, evo, meni je bilo interesantno tebe da naučim, recimo, koje su to stvari gde početnici greše. Na primer, početnici se često pecaju kad
neki tamo celebrity izbacuje svoj NFT, tamo neki košarkaš. Klasična greška, pa evo imao si nedavno Floyda Mayweathera ko prati boks, mislim, Mr. Money. Ove, je čovjek izbacio svoju kolekciju, apsolutno rag pullovao ceo projekat i evo sad je najavio da izbacuje drugu kolekciju, razumeš, i ljudi se ono primaju. Jedan od ozbiljnijih igrača u ovom spaceu je Shaquille O'Neal, to je bivši NBA igrač, on je baš ozbiljan lik, nazajebava se. Shaq, da. A ovi svi ostali, mislim, kako ti kažem, nema tu više ono kao celebrity. U Web3, kad kažem Web3, to je ono NFT, Metaverse i sve ostalo, tu nemaš tu Kim Kardashija, nemaš tu velike guzice, nemaš tu, vrate, neke influencere, ono koji kao nešto, sad da izvineš na izrazu, ono, mrse, mude i prde duge. To su, znači, projekti koji generalno su obah neki red flag. Pa jesu red flag, znaš, jer kažem ti, evo, ja sam radio sa puno influencera, sad imam i svoju, izvinjam se, agenciju za NFT, radim consulting, radim marketing i tako dalje i nešto 3D arta. Apsolutno ne angažujem nikog od ovih influencera, mada ih imamo, ono, bukvalno, video si sam, onaj moj Instagram, pun je blue badge-eva, kakvih influencerki koje mašu guzicama ili reklamiraju neke kozmetičke proizvode, to ništa ne važi u NFT svetu, to je red flag i ljudi su toga grozni tamo. I zato je nekako i dobro plivam u tom svetu, zato što se ja grozim svega toga. Nije da se grozim, znaš, što mi je dosadilo više, znaš, ono. Da. Šta još, recimo, pričali smo o tome da početnici, recimo, se hvataju za kao neke kompleksne artworke koje su prepunjene 3D nekih detalja, to je isto... To je red flag. To je red flag. To je red flag, znaš, znaš kako ljudi percipiraju umetnost kao što je teže da se izvede, kao to je skuplje, znaš, apsolutno nije netačno, mislim, tako i ljudi, nubovi, da kažemo, kako se kaže nubovi, početnici, da. Početnici u NFT space-u, znači, znaš, kad vide nešto što je šareno, recimo, bio onaj Imaginary Wands, nedavno, zvao se projekat, tako, ja sam ga čak uzal flipovo, evo, zaradio nešto malo njemu, uzeli smo ga za potrebe snimanja časa. Da. To je 3D projekat koji je ubacio i animaciju, bio je jedno vreme trend da se NFT-evi kreću, kao da su u nekom pokretu, i to je neki 3D koji se kreće od nekih balona, onako, možeš da ubaciš u video Imaginary Wands, i međutim, to je isto red flag, pola miliona followera, pravih followera na Twitteru, to je meni mirisalo na bukvalno, namirisao sam to da je to projekat za početnike, tako se ispostavilo. Čime nešto što previše šljašti, previše se mrda, previše nečega, to je odmah... Pa uzmi majmone, na primjer, jako ono, jako bazična umetnost, bukvalno pencil art, što kažu, sa malo boje, i to je to, prolazi ta neka, vremena je to koje na kursu uspeće i da prepozna, mislim da smo čak i radili jednu lekciju, ja stalno lekcijama, radili smo lekciju kako to da prepoznaš, ono, vizuelno, onaj vizualni detektor, ako se sećaš. Radili smo tu lekciju, pa sad kao kako da prepoznaš šta bi to eventualno moglo da bude sledeći blue chip projekat. Kad kažem blue chip, mislim na nešto što je sigurno i nešto što će da skače puta 10, 20 ili 100. Da, blue chip projekti, to su projekti koji su, ajde kažemo... Najjači, da. Da, primetio sam da ipak ti najjači projekti su nekako, dosta je ta umetnost onako svedena, minimalistička i više onako konceptualno, nekako ti karakteri su jako prepoznatljivi, dobro su urađeni, nema šta. Pa bitno je, znači, to je jedan od parametara koji ja gledam kad radim taj osnovni research, znači osnovno istraživanje, s kojim projektima uopšte se bavim, jer ti dnevno imaš 20 do 50 NFT projekata koji se pojavljaju na dnevnom nivou. Da. I jednostavno moraš to negdje da isfiltriraš, inače no life, znaš, mislim, ne možeš ni sa ovim jednim da se izboriš, a ne sa 50 njih dnevno. I onda gledam uvijek da je to nešto pre svega unikatno, nešto novo. Da. Ili ne nužno novo, ali nešto što se već pokazalo u praksi kao dobro. A to je definitivno, nije ništa kompleksno. E sad, postoje druge vrste NFT, osim tih profilnih slika, da kažem. PFP. Da, to zovu PFP. Ili profile pic. Postoje neke alternativne stvari kao što su Metaverse, NFT-evi, zemlju Metaverse-u ili tako. Parče zemlju Metaverse-u praktično. Tako je. Metaverse je, konkretno, ko ne znam, to je virtualna stvarnost. Ajde da to ono bukvalno... Evo, imam ovde naočare. Znači, kad stavim ovo na glavu, ja sad ulazim u Metaverse. I ja sam sad u Metaverse-u i tu sam u nekom novom svetu i sad tu, recimo, evo,
ovo parče zemlje ovde, to zapravo jedan NFT, to mogu da kupim i tu da napravim neku svoju diskoteku ili šta god. Šta god, tako. Možeš to napraviš svoj butik, evo, da. I da prodaješ, koliko god ovo, pazi, ja sam old school čovjek, ono, isto koji ti je vrat. Da. Ti si malo manji old school nego ja, mada, mada si malo stariji. ja sam old school, više prelo mi vrada, i koliko god da sam ja old school, ljudi, znači ja se ovim bavim, ono, zbog novca, mislim, ono, pripojem NFT-ove za novac. Metaverse je virtualna stvarnost, je stvarno ono sledeći, next big thing i sledeća stvar. Da. Znači, ono, ja to bukvalno stavamo, ono, sve može da bude pozitivno i negativno. Znači, ono, ljudi uglavnom hejtuju Metaverse. U sad ćemo mi tamo da živimo neke virtualne živote. Ne jebate, razumeš, mislim, to je jako pogrešan stav. Isto tako kad je, ono, ajde napravim paralelu sa strujem, znaš, kad su prvi put uvodili struju, a od toga se gine. Okej, gine se, mislim, ali znaš, kao, evo nas, mislim, ono, reflektori, svi imamo mobilne telefone, ništa, to ne može da struje. Tako i virtualna stvarnost može da bude jako dobra u smislu, recimo, mogu da se prave virtualni mitinzi sa ljudima koji su, ono, širom sveta. Da, i već se prave, da. Pa prave su uveliko, mislim, znaš, mogu da se otvaraju virtualni butici, da će se prodavati virtualne garderobe, razumeš? Koliko god, kažem, to zvučalo smešno, razumeš, to se dešava, znači, to nije budućnost, to je nešto što se dešava već sada i što je trend. I sve će to biti NFT, jel tako? Sve će to biti, tako je, što je jako bitno, sve će to biti NFT. Metaverse, bilo koji da može da se, teško da može da se napravi, a da ne bude na NFT platformi, na blockchainu. Da, možda nije loše ljudima da kažem, eto, ko se možda susreo sa, ne znam, ako ste igrali bilo kad neku igru online u kojoj se kupuju neke stvari, ne znam, ja sam igrao bilijar, pa je bilo da kupiš kao štap koji ima neke specijalne boje. Precizniji, ono, štap. Da, ili štap u bojima Srbije bio, pa sam i to kupio. Imaš Fortnite, ono, koji ima decu, mislim, ono, da. Ili ko je sam dete, ili ne mora da je dete ko voli da igra Fortnite, znači, evo, ja sam, ono, dao, pa ne znam kako sam dao para. Evo, sigurno sam do sada dao 1000 eura na koje kakve one add-onove, znači da bi klinac izgledao kao Spider-Man, ono, u Fortniteu, ja bih ga, mislim, mojim klinicima je to interesantno, razumeš. Ja bih voleo da sam to imao kad sam bio klinic, razumeš. Da. I kapiram ja to negde. To je njima flex, to je stvar prestiža, znači ono kad imaš ono, ne znam, 11 godina ili koliko god, evo moj Boško ima 11, da se od on kad pozove Ortake, znaš kao on je Spider-Man ili Batman ili Snoop Dogg. Da. Znaš, da. I to je to ono, kao status i simbol u tim godinama, znaš, a neko ima i ovih odraslih ljudi, by the way, najnovija vest i generalno, ne vest, nego trend čitav, to je čitav jedna lavina vesti, je da bukvalno veliki deo gaming industrije prelazi u NFT, prodavaće se kao NFT. Tako da, znači, ljudi, to su, ono, ne multimilijonski, nego da. Milijarde i čak i, ono, ajde kažem, milijarde su... Da, biti... znači, mislim, svaki dan su te vesti kao, evo, sad recimo taj bear market, dok mi ovo pričamo današnji dan, bear market znači da generalno pada cena, odnosno pala je cena, ne pada više. Tako je. Pala je cena globalna NFT-ova i tu sad, mislim... Ne samo NFT-ova, nego i kripta. I kripta, da. Što je super. Što je dobro, da. Evo, da ti navedem konkretan primjer, malo pa smo radili lekciju, znači imao si cenu etera od recimo 3.500 dolara i NFT koji je koštao 4 etere. Da. Ono, do your math. A sada ti je, znači, floor tog projekta, znači najniža cena, 1,3 etera i imaš etar koji je ispod 2000 dolara. Znači, bear, ja obožavam bear, ovo je idealna, ovo je bear market. Znači, kad se sve spušta, to ona čuvena Warren Buffettova, znaš, kad svi prodaju, ja kupujem. Da. Ali ne kupujem bilo šta, znaš, nego kupujem, ovo mi je super prilika da uđem u neki blue chip projekte u koje nisam ulazio do sada, ima ih svega par, ali evo, Bože zdravo. Da, primetio sam da dosta stvari ovde je kao i na klasičnoj berzi. Klasično berzi. Pale su akcije i ljudi prodaju, tad u stvari treba kupiti, jel tako, najviše? Pa da, ali opet treba znati šta kupiti. I treba znati šta kupiti. Jer u bear marketu, u recesiji, evo da porediš to sa berzom, u recesiji čitavi sistemi propadaju. Znači, da, firme propadaju. I ako si kupio akcije ili deonice te firme, bacio si pare, znaš, ali ako si kupio nešto što je u takozvanom dipu, što je ono, kako da kažem, na popustu, jel? A posle, kad se recesija završi, svaka se recesija završi i traje, ono, ne znam, koliko traje godinu dana, taj ciklus ili godinu i po. I možda traje 2 meseca. U kriptu se stvari mnogo brže dešavaju. Da, ovo je mnogo brže, ovo je nedelju dana, dve. Ma, na, bukvalno, ja nekad znam da prespavam neke trendove. Da. Znaš, bukvalno prespavam. Evo, sad sam malo, pa vidu si, evo, imali smo primjer,
pravili smo pauzu od intervjua i ovaj, on je imao call neki, kao ajde snimamo, rekao čekaj samo da kupim neke NFT, pošto sam rastao za sve što sam imao iz te kolekcije. Nije sad ni bitno, ali kažem, hoću da kažem, da. Jako je dinamično, znaš, i jako se brzo dešavaju stvari i to generalno pogoduje mom senzibilitetu, ali ovaj, mislim, sad više nije ni stvar senzibiliteta, ovo možda radi svako. Šta je recimo neka ona situacija kad si imao ono nerealno nešto, da si kupio nešto skoro za džabe, a prodao za nešto... Pa evo vidio si ovo što sam kupio za puta 25 je na kraju bilo. Ovaj. Puta 25. Aha. Kupio sam nešto za... Prodao sam za jedan eter, za koliko sam kupio, 0,05 ili... Koliko ono beše, ima na sajtu tamo. Ne mogu da se setim, da. Uglavnom, bilo je nešto tako, kupio sam neke smiješne pare. Kupio sam nešto, recimo, za... Pa, $100. I prodao za 2.500, recimo, lupno sad. Da. Ali to je ono kao, to se dešava, ali ne i tako često. I to je bilo u roku od 24 sata, mislim. To je, da kažemo, ipak je bilo malo i sreće. Ali, bilo je sreće. Da, ali ako idemo na strategiju koja je sa 0% sreće, onda možemo realno nešto da kupimo za x i prodamo za recimo 3x. Evo ti konkretan primjer iz Discord grupe juče, jako mi je drago. Dečko je kupio nešto za 0.18, pričamo o eterima sad. Znači, da. Nebitno koja je cena etera, sad, na ovaj današnji dan, dobre, ovo će se gledati. To je sad... Kupio je nešto za 0.18 i prodaje za 0.9. Da. To je koliko? To je puta 4,5. Da, i to nije bilo na sreću, to je bilo jedan radio to je... dobro istraživanje, taj Dior, ja? Tako je, mislim, eto, ja učim ljude, edukujem ljude kako da urade dobar research, pre svega. Ti u grupi daješ i te tips zapravo koji su sledeći projekti koje treba da budu na radar ljudima. Pa pre svega, znači ti kad uđeš u Discord, da, u Discord grupu, ti imaš tamo ovaj kalendar projekata, svih projekata za koje sam ja lično uradio research i nema šta više da radiš research. Aha. Ali je bitno da naučiš i sam da radiš research, jer se okolnosti menjuju, pa tako da možeš... Možda ćeš ti meni sutra reći, ej brate, u tome je lepota... Evo ga neki projekat dobar. U tome je lepota NFT. Ja sam od svojih studenta saznao za neki projekat za koje nisam imao pojma. Da, ali jednostavno, toliko se projekata pojavlja, nemam vremena da se bavim s njima. Ali ono kao, prilike ovim nekim alfa grupama, alfa grupe su, ko ne znam, znači to su, ako posjedaš neki skup NFT, tipa ovog Majuna ili Doodles ili tako dalje, ovaj, svi ti holderi, znači tog projekta, svako ko ima taj NFT, ovaj, to su najčešće ljudi koji su, ovaj, koji imaju influence i koji bukvalno kreiraju projekte, tako da kažemo, ono, upravljaju sudbinama projekata i ja te sve, ovaj, informacije, tako pokupim odatle i delim sa svojim studentima, sve naravno. Da. E sad, ima i puno umetnika u poslednje vreme koji su čuli za sve ovo, za hype oko ovoga i vidim da su oni često... Izvini što te prekidam, dosta njih mi, meni bar jedan umetnik danas... Dnevno proseku, da. Dnevno nešto napiše ili više njih. Vidim da dosta njih pokušava, ali mislim na osnovu ovog što sam učio sad radići s tobom, većina njih vidim da su, kako da kažem, svetlosnim godinama daleko od toga da tu urade stvari kako treba. Prosto da. Oni misle, većina njih misle da je dovoljno da imaju kao neki dobar artwork i da ga stave tamo na tamo neki sajt. To je jako daleko od istine. Da. Evo kad smo već pravili paralelu sa Monalizom, ovaj, ajde da kažem još nešto. NFT ima nešto što klasična umetnost nema. Ili slikarska umetnost, da kažem. Ovaj, a to je utility. Utility je, znači, to je skup, to je jedan benefit ili skup nekih benefita koji dolaze zajedno sa tom stečicom. Da. Evo, recimo, jedan od NFT-eva koje ja imam su Super Gucci, to je official Gucci-ev, život je Gucci, šta ti kažem, brate. Da, svi me nešto kao, bre, prozivaju za taj Gucci, evo, kao da obuku sam dva put majicu u životu, evo. Ali, da. By the way, nema veze. Imam Super Gucci koji je limitiran na 500 komada, to je što je super small kolekcija, super rare, da kažemo, super retka. Ja to, eto, imam, ono, poslovno mogu da kažem i čast, privilegiju da imam jedan od tih NFT-ova. Nisam uspeo da ga izmintam, pokupio sam ga sa sekundarnog marketa, sa OpenSea, i dao sam tamo tip, ljudi, kupite ovo. Za sat vremena su mogli da zarade $11.000. Ko je speo? Da. Ima na mom highlightu na Instagramu, ono NFT flip, uđite, pogledajte, sve je proverljivo, imate datume, odete na OpenSea, pogledajte onaj chart, znači sve je transparentno. Mogu si za sat vremena uzmeš $11.000. Nebitno, taj Super Gucci, njegov utility je uglavnom, on ima 1000 utility. Prvo ćemo svi dobiti porcelanske figure,
dizajnirane by Gucci. Zamisli sad imaš nešto ove što je Gucci, evo, mene to lično je fascinirano, mene zabole u Gucci figuru, ali možeš misliti nekoj ko je stvarno ono super neki snopčina i šta ja znam, ono loži se na te neke ovog Skorajevića nekog, koji bi dao, ali ne našeg, nego recimo nekog američkog Skorajevića, koji bi dao za tu neka Karen tamo, ovaj, za tu porcelansku figuru, pošto je limitirana 500 komada u celom svetu, koja bi dala ono $1000 za to, ja posto mogu da je oglasim. Da. Ne samo to, imaš popuste ovaj, u butici, imaš real life IRL, što se kaže, in real life merch njihovo, znači imaš njihove majice, oni šalju majice i tako, to je sve na rovnu. Da. To su samo neke od benefita uglavnom. To je sad evo za ljude koji se susreću prvi put s terminima, znači utility, odnosno korisnost. Tako. Recimo. Korisnost, ali tako, NFT-eva. Ili tu upotrebna vrednost NFT-eva. Upotrebljivost ili korisnost? Da. Upotrebna vrednost. Znači, recimo Gary V, evo imamo ovde knjigu Gary V-a. Imam i njegove NFT, V-Friends. Da, Gary V, na primjer, ti imaš njegov NFT, tako? Ima V-Friends, da. Da, on je izbacio svoju V-Friends kolekciju, ali šta je interesantno, znači, taj artwork kao sam artwork nema neku vrednost. Tu je vrednost taj utility njegov, jel' tako? A artwork nema apsolutno nikakvu vrednost, razumiješ? Da, ono, da. S umetničke strane to je ono trash i smeće. Mislim, nije smeće, meni je simpatično. Simpatično, da, dobro. Dete neko crtalo, mislim, dete nacrta životinje. Ali, znači, to ima vrednost u smislu da sa tim dobijaš razne stvari koje Gary V pruža, pa, usluge i tako dalje. Pa, ko se loži na Gary V-a i na njegovu priču, generalno, znači, može, recimo, i dobiješ besplatnu kartu za Vicon, da, to je da, njegov čuveni, pa onda dobiješ ovaj Zoom call, ovaj vas 20 da. S njim, pa onda i tako, mislim. Znači, recimo, kako bih ja sam napravio svoj NFT, neku kolekciju, kažem, svako ko drži ovu sličicu, može mene lično da pita za neki savjet za marketing. Ima ono sat vremena konsultacije sa mnom i ne samo to, nego ono, sad zamisli stvarno, to je value, znaš, to je prava vrednost. Da, i ti ne preprodaš to nekom i preprodaš to pravo. Tako sad to je, tako je, ti preprodeš i ta prava, znaš, da, se u slučaju da ta prava nisu već iskorišćena ili tako jasne, dalje. Jasno. To je već ono game, to je nešto drugo. Da, uglavnom, znači, ja ti imam puno umetnika i, mislim, to je sad tema za sebe, ajde. Mi smo pričali, možda napravimo i o tome jedan kurs jednog dana, koji je vezan samo za kreiranje kolekcije. Pa ja trenutno radim kao savjetnik na nekoliko NFT projekata. Da. Evo baš jedni momci iz Hrvatske, oni su oduševljeni, ono, kao jebote šta si nam uradio sa Twitterom, ono, bukvalno sam, postoje mehanizmi, pošto kaže sve se dešava na Twitteru, ja sam pustio tweet posle 5 minuta, aj bukvalno 5 minuta, mi je tweet ušao u hashtag NFT u trending kao prvi, ne samo u NFT, nego NFT project, NFT community, NFT giveaway i tako dalje, ali da. Hashtag NFT. Možeš misliti koliko toga ima danas na Twitteru. Oni su bili prvi i ostali su prvi nek 6-7 sati. O, brate, šta je ovo? Da. Pa, mislim, ono šta je to, to je sve ono što ja sam platio tu školu, brate, i sad to naplaćujem dalje, mislim, to je okej. Okay. Ajde, to je ovo, recimo, kad si pomenuo, početnici, kao i u svakom poslu, a tek ovde vidim da početnici baš prave neke greške, između ostalog, mislim, ova tvoja edukacija služi da preskoče te greške i da uštede vreme i novac i sve, ali... Tako je. Šta su bile, recimo, neke tvoje greške ili šta su bile neke najčešće greške koje ljudi dan-danas prave koji ulaze ovo? Rekli smo da se vezuju za projekte od celebritija, šta još? Pa, recimo, ne samo od celebritija, nego vežu se za jedan određen projekat, znaš. Jer ti, vidjet ćete ljudi, znači, kogod uđe u Discord, ono, jako je specifično, ti tamo, ono, Discord je kao jedna mini društvena mreža, znači, ono, taj jedan Discord server jednog projekta. I ti se tamo i dopisuješ ljudima i dobiješ neke super savete, jednostavno se emotivno vežeš za projekat, znaš. I onda ono, negde vremenom taj projekat krene da fade out, da bledi, onda nestane, znaš. A meni se to dešavalo, emotivno sam se vezivao za projekte, što je glupost čoveče. Mislim, nema emocija u biznisu, znaš, ono. Nego kad vidim da sam u profitu, ono, prvo pravilo, znači, to dugo mi je u stvari trebalo da naučim ono što je najosnovnije, što je basic, što je common sense, take profits, kao, uzmi profit i, ono, idi dalje, razumeš? Jasno. I produži, eto, mislim, to je, ono, ali opet treba znati i u kom momentu treba da se kupi, jer najlakše je kupiti, najlakše je ući na taj OpenSea, kupiti sličicu i to nije problem, to može svako da uradi, nego fora je koju sličicu kupiti u kom momentu. I onda onaj najteži deo
treba tu sličicu prodati. U kom trenutku je prodati? I u kom trenutku je prodati, tako je. Da, lako je i prodati po bilo kojoj ceni, ali... Pa, mislim da, ali da. Ono, mi smo ovde pravimo pare, ne? Mislim, ja sam u ovoj igri da pravim pare, za mene ono će bio izazov. Stvarno izazov jer mi ništa nije bilo jasno. I onda kao, ovo, znaš mene, bull terrier, i kao, ajde brate, sad ću da zapnem i da naučim sve ovo. Bukvano, i onda sam bukvalno skapirao da nema više odakle da učim i onda sam... Eto, i ustanovio neka svoja pravila i neke svoje metode. Da, to je meni bilo interesantno što neke stvari koje ti sad pričaš ljudima ne mogu da se nađe na YouTube-u, ne mogu da se nađe nigde, znači... Jesi, ipak je ovo nova oblast. Tako je. I neke stvari... I niko nije pametan, niko nije najpametniji. Da. Nisam ja, ja sigurno nisam, razumeš. Ali znam da isto tako ni ostali nisu. Ni početnici, ni... Evo, ja ti upravo govorim da sam ja začuo za neke projekte od svojih studenta. Znači, niko nije najpametniji. Da, da, da. Svi su pametni, svi su glupi kad je reč o NFT-u, ali opet kažem, postoji neki skup pravila za koje znam da radi. I postoje neke metode koje sam, metode flipovanja, za koje sam bukvalno, ili metode kako da nađeš dobar projekat, koje sam bukvalno ustanovio ja, sam za sebe, razumeš? Nisam ni u jednom momentu stvarno mislio da ću nekada predajem o tome nekom, razumeš? Ali evo, radi. Da, da, da. Znači, to su sve početničke greške, znači, početnici u stvari... A ne samo to, izvini sad što te prekidam, ali to je emotivno ulaženje u projekte, ulaženje u pogrešne projekte, posvećivanje, tačnije, gubljenje vremena na pogrešne projekte, za koje se sigurno da će kao da munuju, mi to kažemo da munuju, da im cena ode puta minimum 5 ili šta ja znam, i onda se na kraju kao razočaraš ovo, ona druga stvar, znaš, naučio sam, evo ti početnička greška, znaš, ono, napraviš 3, 4, 5 failova, razumiješ, ono, izgubiš neke pare, ono, mislim, i to. I onda napraviš jedan flip i s jednim flipom, ne da vratiš te one pare koje si izgubio, nego, brate, ono, vratiš sve to puta 10. Da. Da, druga stvar, ljudi zaboravljaju da uzimaju profite. Pa kao mali nije profit, znaš. Ali postoji ta stvar, ja sam neću da dužim stvarno ovaj intervju, onako, da pričamo o basics. Taj ETH ili Ether staking, razumeš, znači ono, ređaš taj small wins, razumeš, da bi na kraju mogao baš u ovom bear marketu, razumeš, da uđeš u neki blue chip projekat koji sa sobom nosi neverovatan utility i tako dalje. Ja sam kad si rekao ETH, da kažem još i to, znači, za one koji su već u priči, oni vjerojatno i znaju za ovo, najčešće, i to je sve počelo da se radi na Ethereumu, kao blockchain mreži, ali, znači, u novije vreme NFT-evi se rade i na Solani, koja je alternativna mreža. Rade se i na Polygonu, rade se i na Oasis Network, da, ali da. Recimo da je Sol jako dobio na popularnosti ovaj zadnjih dana, ali i dalje, mislim, ono, no hard feelings, guys, ali ovaj, i dalje je Solana, ovaj, recimo, ja bih spomenuo Magic Eden kao njihov marketplace. Što je OpenSea za ETH, to je Magic Eden. Da. Za ovaj Solanu, znači tamo da se kupuju i prodaju sličice, to i dalje AliExpress, NFT. Da, ja sam imao stvarno te osjećaje kad sam mi prvi put pokazao taj sajt gde su NFT kolekcije za Solanu i kad sam otvorio prosto te sličice, video artwork, kao da sam došao na AliExpress. I postavio si mi tad super pitanje koje, mislim, ja to nikad se sam ne bi setio tako nešto kažem, ali ti si mi pitao fazon, kao, vrata, je li ima ovde neki poznat umetnik, znaš? I onda kao, wow, super, znaš. To stvarno nikad niko nije, nisam čuo da je neko pitao. I odgovori ne, a? Ne. Nijedan ozbiljan umetnik nikad nije digao. Nijedan na Solani, neki ozbiljan, nekakav projekat uopšte, razumeš? Svi ozbiljni umetnici su na ETH-u. Međutim, što ne znači da treba Solana da se izbegava, čoče. Znam ljude koji rade samo Solana flipove i kidaju. Ja sam sebi zamerio što sam zapostavio malo Solanu, ali evo sad, zbog ovog kursa, sad se vratio na Solanu, koji imaš ovaj OK Bears, mislim, ono, projekat koji je trenutno ili juče bio prvi na OpenSea po trade volumu, znači najviše se trgovalo kao akcija, pa je sad neko prvi tamo. Bili su prvi, i kidaju, mislim, tako da Solana ima lepu budućnost, pogotovo po ovoj ceni od $50 trenutno. A ja je čekam negdje na 25. Da. Znači, za one koji ne znaju, ajde kažemo, ključna razlika je što je taj gas fee takozvani manji, odnosno, vi kada kupujete nešto na Ethereum mreži, na OpenSea-u, plaćate svaki put taj gas fee koji, recimo, da, provizija koja je, ne znam, 10, 20, možda bude i više, možda bude zavisno od opterećenja mreže. Ja sam ti danas pričao da sam nekad namerno, kad mintujem neki projekat, da bi bio siguran, jer kako rade ovi takozvani rudari, Ethereum rudari,
Oni rade po principu prioriteta. Ko plati više, on je prioritet. Onda ja tamo namjerno namislim da mi GSP nam na nešto sve po $1000, samo da bi mi transakcija prošla što brže. Jer znam da ću ti tih $1000 da vratim, ne da vratim, nego da napravim puta 5, recimo, razumiješ? Da. A nekad gledam baš da uštedim, pa onda mi se transakcija razvuče na sat vremena, ali me košta $2, mislim, i to. Da. Uglavnom, na Solana mreži nema tog problema, zato što ta provizija prilikom transakcija je... Beznačajna. Neka neznatna, da. Beznačajna, potpuno, da. Da. Ali mislim i dalje su svi bitni projekti umetnici na Ethereum. To ja se nadam da će se to promijeniti, volio bih da se to promijeni, jer jednostavno, šta ja znam, ja volim izazove, evo rekao sam ti, ja bih volio čak, evo danas sam našao članak i sačuvao sam ga, pokazat ću ti posle, najluđi projekti na Oasis networku, zamislite. Ima i tamo znači neki. Da, Oasis je isto ozbiljen kripto ekosistem. Ima i tamo, da. Hajde vidimo šta je Oasis, hoću nešto kupiti. Da. Ali, bitna stvar je u ljudi da kažu, ove tvoje strategije flipovanja i generalno sve ove strategije, apsolutno jedan kredan važe i za Ethereum, i za Solana, i za bilo koji network sa NFT-evima. Pa tako je, sem pojedinih nekih alata, koje se koriste ili samo za Ethereum, ili samo za Solanu. Ali većina alata se ipak koristi i za jednu i za drugu mrežu. To je sad tema za sebe, ali kažem, znači, postoje, sad ja sam to video, takozvani alati za NFT, to su kao neki sajtovi sa gomilom nekih tabela, brojeva. Metrika. Metrika koje ti pokazuju tu zapravo šta bi trebalo sledeće kupiti i prodati, znači... U stvari, to je jedan web sajt sa gomilom metrika koji kad prvi put vidiš ovako, pogledaš i zatvoriš. Da. Brate, meni ovde ništa nije jasno, ja sam tako, ja sam izdervirali. Rekao, brate, evo, neću da gledam, znaš mene. I ovaj posto kontom, bre, čekaj čoveče, pa ono, svi ozbiljni igrači koriste late, ono, nemoj se budala. I onda kao aj polako, sad sedi, pa šta je ovo, pa šta je volume, pa šta je naš floor price, pa ono, po redu, razumeš. Pa onda sam na kraju došao do neki smart voleta, što su smart voleti, ono, pa ne znam, ovo ono. Da, jako interesantno, mislim, ja sam sve to naučio dok smo snimali kurs sa srećnim stvarima i video sam... Zapravo, pa, kao i svim, što više učiš o nečemu, sve više vidiš koliko zapravo tu još ima da se uči i tako dalje. Ali dobro. Pa, znaš mene, mislim, mi smo kao napisali neki flow za ceo kurs i kao, ispostavilo se kao, mi smo planirali 15 sati, jel tako, kurs. Da. Ispostavilo se da će to biti 30, 40, vjerojatno, sati kursa i evo, ja ti svaki dan šaljem one naše neke podsjetnike interne. Ej, brate, nismo snimili ovo, jako bitna stvar, čovjek, nismo snimili ono, znaš, jednostavno mnogo stvari ima da se spomene i čovjek tu. Ja sam rešio napravim najbolji kurs, NFT kurs na svetu i tvrdim, znači odgovorno tvrdim, ne zajebavam se. Mene ljudi stvarno znaju da ja kažem uvek što niste mi razumeš, nešto je moj projekat, jebe mi se da je tuđi, ja bih rekao. Da je ovo najkompletniji i najbolji NFT kurs na svetu za flipovanje. Jeste, da. Stvarno moram da priznam da nije ni približno, ne postoji ništa ni približno ovome, ono što ti ja našli, to je nešto jako površno bilo. Očigledno nije još uvijek niko ovo obradio dubinski, jer je cijela oblast relativno mlada, ali to je zapravo super, jer kad je relativno mlada i neotkrivena oblast, tu može da se napravi najveći neki uspeh dok si još među prvima tu, pretpostavljam. Ako neko uđe ovo za 10 godina, neće vidjeti ništa ovog važnika. Juče je Alex Becker, jedan od najvećih influencera, kripto influencera pre svega, ozbiljan igrač u kriptu, mislim da je on jedan od prvih milijardera, kripto milijardera. Stvarno. Možda sam slagao, ali jako je onako, baš je težak, ozbiljan igrač. Alex Becker je tvitovao da ljudi, mislim da je on, iako sam slagao, oprostiti, ali on je od toga nekog stava, da je Metaverse i NFT bukvalno danas ljudima ono što je internet shopping bio 95. Pa da, ne. Ali bukvalno je to. Znaš, i NFT nema šanse da ne uspe. Toliko je, ne da ne uspe, on je već uspeo, razumiješ, samo treba da se... da izađe iz undergrounda i da postane mainstream. Vrlo brzo, to se dešava jako brzo. Vidi, imaš Facebook, jedna od najzbiljnijih kompanija na svetu i najvrednijih, koja menja ime u Meta, Metaverse, razumeš? Da. Ajde, da ne pričamo dalje, milioni primjera, da sad ne gubimo vreme. Da, uglavnom, kao i sve, još uvijek je mlada oblast. Naravno, u medijima ćete videti razne priče. Ja sam ti screenshotovao kao Mondo portal, razumeš? Ne znam sada, baš banalizujem, možda i nađem screenshot pa da ih pošljem da ubaciš u video.
NFT propo, ispod ovo ono, kako pokrenuti sopstveni NFT projekat i postati milioner. Mislim, znaš, ono vez... Da, jedno za drugo. Pa da, ja sam to rekao i na live-u, znači to pišu neki writeri tamo, ovaj, koji sad napišu ovim urednik dana, pišete nešto o NFT-u i onda napiši kako je neka celebrity Pinkova zvezda prdnula, mislim, znaš, da, to ono, pišu ljudi, ne znam šta pišu. Evo, pred kraj da kažemo, znači, koje su to neke poznate kolekcije koje ti ili trenutno držiš, ili si držao pa si prodao. Ja koliko sam video, praktično sve te blue chip kolekcije, sve najpoznatije, ti si ili trenutno držiš, ili si ih imao pa si ih prodao. Da. Sve, ajde da kažem ono što, pa držim se trenutno, imam mutant tape-ove, znači... Da, ovo je ovdje gospodin to iza. Da, taj gospodin iza. Imam Doodles. Doodles je jedan od najboljih projekata ikad i najjači community. Da. Ko ne zna, nek iz Google-a, ćemo staviti možda dole link. Ovi, Doodles, imam super Gucci, imam V-Friends, nešto ću sigurno zaboraviti. Hajde mi ti podsjeti što još imam. Imam Takashi Murakami, ove cvetove. Da, cvetovi. Imao sam Azukija, imao sam Clone X. Pa ajde da kažem, manje više imao sam sve. Ono što, ili imam sve. Nečega sam se rešio, a ono što planiram, što nemam i što planiram da kupim, čekam ga da 19 tetera, ako dođe, možeš ću dati za njega malo više. To je sad u ovom momentu neka 40-50.000, nije strašno. Ove, sad da ne ispalim bahat kako nije strašno, daću toliko jer znam da će to otići puta 3 ili 4 ili 5. To je Moon Birds od Kevin Rose. Ove, trenutno se drži na nekih 24 eteruma. Ajde, dođu bar na 20 i ja imam spremno ovo da uđem u to, pošto... Spremio si 20 eurma, koliko je to u dolarima? Pa sad, trenutno je to malo, mislim malo u odnosu, zato što je Ether košta jako malo. Ether je pao, da. 40.000 dolara, 45 bi dao, 50. Da, tako. Znači, daćeš 50.000 dolara za sličicu tog Moonbirda. Mhm. Da. Zato što znam da će da košta, recimo, kad izađem iz ovog bera, pola milijana. Ne zajebam se. 400.000 minimum. Da, mislim, meni je ovo stvarno nevjerovatno, znači, eto ti kako donosiš te lakoćima odluke... Sada? Da. Ali znaš koje je bilo znanje kad sam kupio prvi NFT? U smislu, znaš mene da nisam paničar, ono. Imam onu situaciju kad je Peonir pao, sećaš to? Da. I sad svi, ceo community u Frci, znaš, sećam se, ja idem baš od njega i vozim se, idem iz Beograda, on me zove, si čuo vez, Peonir pao, ljudi su u Frci, ja kažem da, okej, sve pet. Mislim, ja se ne potresam generalno oko stvari, emotivan sam onako, ali oko tih stvari kao, brate, znaš, šta je tu? Ali prvi put kad sam kupao NFT, brate, znači ono, znaš, drh ti ruka, i onda kupim nešto, možda za pola eteruma, razumeš. Da, je recimo bilo 1000 i pol dolara. Da. I onda sam ovako se bukvalno češao, kao zašto se češao, kao čovječ, šta si ti kupio, si ti normalan jebat. I daj brže bolje da ja to prodam za istu cenu, razumeš, tako nešto je bilo, više što mi ne sećam. Ali to nije moj prvi dodir sa NFT-em je bio kad sam napravio svoj NFT i prodah. Da. I ovaj, jedini neki French Bulldog i prodao sam ga za pola Ethereum ili Ether, ne sećam se više, to je pre Majmunovih bilo. To je ono sam početak NFT-a i kao wow. I onda sam potpuno zaboravio, nisam znao tada postoje kolekcije, nisam ništa znao. Ali sva sreća, ovaj, što kažu Crnogorci, dozvao sam se u pamet i ovaj, evo. Evo, tu sam desao, nadam se da sam na dobrom putu. Da, ali evo da se ne uplaši ljudi, mislim, nisu potrebne sve neke hiljade i hiljade eura da bi se ovim počelo. Dovoljno je da uđeš sa ne znam koliko, 200-300 eura. 300 eura je sasvim okej. Da. Sa 300 eura, znači, ali onda ulaziš sa nekom drugom strategijom i tako dalje, koja je i najsigurnija u slučaju, razumeš? Da. Da sam ja pametniji pa da se više koristim tim strategijama, razumeš tim ono... Što da kažemo što se zovu, kako mi to zovemo, low entry strategies i to je skroz okej. 200-300 eura je sasvim okej. Da, ali može da se uđe ovo i sa više, može da uđe sa 10.000, može se... A može se, mislim ja znam ljude koji su ulazili sa milionima, lično ih poznajem. Da. Nisu iz Srbije. I onda jednostavno, sa što više para uđe, što će... Pre da napraviš neku ozbiljniju zaradu, jel? Znaš kako, evo ti, ajde napravim opet paralelu, ono, ako recimo imaš autoplac i prodaješ, ne znam, a sad ajde da se neku ne uredi, ali prodaješ recimo samo Jugo automobile, na primjer, zastavljene automobile. Ili imaš autoplac da prodaješ samo luxury, ono, ne znam, prodaješ Bentley-e i ne znam, i ja, gluposti, ono, šta već, su ljudi raže Lamborghini i to, pa mislim, ko bolje zarađuje? Da. Ove što više investirao, tako.
jer su veći zarad. Jasno, jasno sve, da. 10% od Juga ili sad i 10% od Lamborghini nije isto. Ali, okej, okay, mislim i dalje, jedan i drugi su plusu, mislim, to je cela pojenta. Pa sad koliko para, toliko muzike, jer šta se radi. Da. Takav je život, ali ovaj, nije ovo filozofija ovde. Ovde ne pričamo 10%, ovde pričamo puta 2, puta 3, evo, vidio si lično da može i puta 25, vidio si to ne na primjer. Da, znači, ovo je u suštini kao kad se pojavio Bitcoin i onda ti ljudi koji su u početku to prvi skapirali i krenuli da se bave okay. time. Evo ih sad, mislim, znamo neke od njih. Da, da. Ove... Dobro, eto, da zaokružimo priču, onda znači, ti radiš ovo već godinu dana, naučio si... Izvini, moram te prekinem, kažeš, već godinu dana ljudi u NFT-u nije za Ivancija. Da. NFT, mislim, postoji od 2017. ali praktično postoji, znači, zadnjih godinu dana. Da, to nije loše se kaže, mislim, to kao teorijski koncept postoji od 2017. ili tako? Pa, čak i nešto ranije, da, 2017. Ali... čini mi se CryptoPunk. Ovaj, ali to je bilo tada totalno nebitno, razumeš, mislim. Da, ovo što se dešava, to je počelo pre godine dana, tako? Recimo, u aprilu prošle godine, kad su se izmintali baš od majmune. Da, da, da. Ovaj, uglavnom, znači, eto, ti si, mislim, znam, ono, nisi spavao, mesecima nisi spavao, znači, danju, noću. Nismo se, sećaš da se nismo videli tih pola godine, ono, uopšte, znači, jedva smo se čuli tada. Ovaj, bukvalno, lostovali smo i kontakt i sve, ne sam s tobom, ono, generalno, ja sam izgubio kontakt sa realnošću, namjerno sam dajvovo, znači, ono, u to da. I raščalo mi je to, ono, prosto. E sad, dobra stvar je što ljudi koji hoće da uđu u ovo, imaju taj shortcut da ne moraju da, ono, ne spavaju noći, nego jednostavno sad slušaju tebe, slušaju tvoje savete i mogu, da kažemo, relativno brzo da preskoče tu fazu učenja i pravljenja grešaka i tako dalje. Pa da, ja se čak zajebavao, ono kao, što više spavaš, više zarađuješ i to, znaš, mislim, znaš, da, moje sprdnice. Ali ne, mislim, to sam se zajebavao, mislim, nadam se da je svima jasno, pošto neki ljudi su to shvatili bukvalno, pa su me kao, ej, brate, ono, znaš, ne, ja sam se zajebavao i, mislim, ono, ja sam često ironičan, neko to ne prepoznao. Uglavnom, da, ovaj, sve sam to, sve što sam naučio sam skupio ovaj kurs, ovaj, i čak i ja učim i dalje, mislim, ono, da. A ono što je super, sve što je novo što naučim ili bilo koji trend da čujem, ako treba da snimit ćemo lekciju, to su tako smo se dogovorili, ako ne, imate svakako ovaj, i Discord, na tom Discordu, znači imate onaj kanal Alec Calls, ja tamo pišem sve što znam, sve što ja kupim ja podelim tamo, sve što ja prodam ja podelim tamo, tako da, eto, to je to, mislim, transparentno. Znači, ovo što piše na ovoj šolji, goatsofnft.com, tu je sajt sa svim informacijama, ili pitajte Aleksandra direktno na Instagramu, @alexthegreatphoto. To je to, ono, promenim taj nik. Da, mogu da ga promeniš, stvarno. Da, AlexTheGreatPhoto, ja sam stvorio da. Što se bavio fotografijom. Realno. Da. Smisli nešto bolje. Da. Uglavnom, goatsofnft, je ovaj, kurs inače i na srpskom i na engleskom, to je, ajde kažem, jedna od stvari na koje nisu navikli da često na prostoru. Bazično pričamo na srpskom. Da, imamo i voice over na engleskom, i titlove na engleskom, i titlove na srpskom, sve imamo. Da. To ima malu bebu, recimo, evo, pa da. Može da smanji i da gleda da. Titlove na srpskom. Da, ovaj, tako da, eto, i naravno, uz sve to ide pristup, to što je verovatno još i najbitnija, to je ta Discord grupa, privatna Discord grupa sa pitanjima, odgovorima, savetima, kako upasti na white liste. Znaš koliko košta takva grupa, ona, generalno? Ne. Evo ti, recimo, imaš Journey Crypto, kupiš NFT, pa upadneš u grupu. Njegov NFT je u stvari pas, kao ulaznica u grupu, pa recimo 5 Ethereum, 10.000. 10.000 dolara. Da. Ili da. Champ Pass, koji je dosta lošija grupa, da. Ja sam u njoj, u obe sam, ali sam i u ovoj, ti košta recimo 4-5.000 dolara. Da, ovo, znači ovo što ti nudiš je bukvalno džabe, tako da... Ne, sve to što ja pročitam tamo, ja naravno uzmem i napišem u svojoj grupi, podelim sa svojim studentima. Da, tako da... Ove, ja ne sam, verovatno... ne bi bilo sam otao tome, podelim buru, znači ono, da kao otvorim neku Discord grupu i sad kao ne dam ljudima nikakvu vrednost, razumeš? Da. Bukvalno bi me samo kod sebe bilo sam otao i ono znaš sam koliko se trudim, tako da, o jebi ga, evo, neka studenti kažu, ono, baš smo danas pričali o feedbacku, kao,
ovaj, ne, nijedan loš feedback na kursu. Evo, ja bih voleo da se javno javi čovjek i nek nas on iskritikuje da budemo još bolje. Da. Ma bih voleo to, iskreno, zajebano sam. Svi komentari su stvarno dobri. Ja sam baš happy za toga. Ove, pogotovo ako uzmemo obzir da je ovo kripto, gdje ima puno hejta i svega, ali ovdje stvarno nema hejta, koliko vidim. Svi su stvarno... Ove... Svi su cool, znači ono što da. Je kao, meni je već ono tako malo sumnjivo, znaš. Da. Kao, šta se dešava to, znači nisam navikao, mene ljudi uglavnom ili ono baš jako vole ili me hejtuju, znaš. Da. Ovdje baš nije hejt kao, sve peti. I zahvaljaju se, Bog zna kako i sve ono. Ja nekako sam to govorim, čoče ti si platio kurs, znaš što ti meni se zahvaljaš, te razumeš ono. Platio si, ja sam tebi dužan sad, razumeš, ti presam znanja da ti ono, bacim neki call, nešto, neki hint, ono šta se dešava, neki trend, šta god u NFT-u, znaš, tako da, to je to. Ništa, idemo sad mi na kafu da mi daš još neke tips šta da kupim danas. Ovo je bio intervju na temu NFT-a, flipovanja sa čovekom još jednom koji je najpoznatiji kolekcioner NFT-a na Balkanu, Aleksandar Ligurić, i pretpostavljam da ćemo imati sigurno vrlo brzo još jedne svoje stvari, jako puno menjaju i puno novih vesti, tako da vidimo se uskoro zajedno. Ej, pratite ljudi moj Instagram, to sam samo ako mogu da dodam. Ove, ja stalno dajem tamo i besplatne kolove. Storije su mu jako dobri, dakle, samo ga pratite na Instagramu i on svaki dan izbacuje storije koje su priceless. Znači, pa znaš kako, ja sam, tako sam i rešio, znači ja ljudima čak koji nisu u kursu, ono, dajem hintove, ej ljudi kupite ovo, kupio sam ovo tada, prodao sam ovo tada. Nema, znači, ono kako prodam, skrenim šatujem i kažem, ja sam prodao. Znači, neko ko je kupio da možda izađe kada ja. Znači, da se ne zajebe, da mu cena ne padne i to. To nemam problem s tim da delim, ali znanje, mislim, to je okej. Okay. Super. Ove, eto, to je to. Vidimo se, verovatno, uskoro na još jednom intervju sa Saletom. Do tada čekirajte još jedno, znači, goatsofnft.com. Imate tu sve informacije i vidimo se uskoro sa Saletom. See ya.